Ajde, vam mora izađeš brzo, inače smo gotovi. Ujebo te da mi prođe. Pogođen sam i ja, vrat. Gde? Evo ga ispred, ej, ispred tebe. Na tebe ispred, znaš? Ovo je tako ceo da izlaziš, skloni se. Samo malo. Sneža pala sa tamo. Gde? Vidim ga, ajde. Možeš, Aleksa, da pretrčiš bilo gde. Pazi desno, deo. Pogođen!
kilo zid. Ha! Ko te ubi? Onda neko dan. Ajde, upisujte se i ulazite. Ajde, ajde, vam, ajde, ajmo, ajmo. Kako borba! A, prošao je, Snežo! Gde je Snežo? Bravo! Odu u kućicu, ej!